Parkiranje vozila je problem gotovo svakog većeg grada, pa samim tim i Valjeva. Ako se zna da u Valjevu ima oko 30.000 registrovanih motornih vozila, može se samo nagađati koliko vozila je svakodnevno na ulicama grada i koliko vozača ima problem sa pronalaskom mesta za parkiranje. Situaciju sa nedostatkom parkinga komplikuje i činjenica da svi žele da parkiraju baš ispred banke, pošte, suda ili prodavnice u koju su pošli, pa se tako automobili ostavljaju na svakom mestu, osim na onom koje je za to predviđeno. Parking na kome se nalazimo infrastrukturno je u veoma lošem stanju. Gotovo na svakom koraku nalaze se rupe koje znatno otežavaju kretanje automobila. Pa ipak ovde gotovo da nema slobodnog mesta zbog toga što se ovaj parking nalazi u plavoj zoni, a između ostalog je u blizini svih centralnih gradskih institucija i velikog broja prodavnica. Pa šta da kažem? Ja mislim da bi trebali, ako već ima parking, da ga naprave kao pravi parking, nas prati na nešto ili pod zemljom. A ovo je ruglo za grad, nažalost. Srećom, ne vidi se s glavne ulice, ne moramo se stidimo ostali ljudi što dolaze sa strane. Ja slabije dolazim na ovaj parking ovde. Jedva sam se parkirao. Znači, mislite da je ovo ruglo jednostavno za grad? Kako da ne, vidite. Vidite kolike su rupe i... Da li to šteti vašem automobilu s obzirom da može da napravi neku materijalnu štetu? Pa šteti, naravno. Sobo se šteti. Po mem nema mesta jer je katastrofa. A naplaćuje se? Pa svi se naplaćuju, a mesta nema nigde. Ali šta ćemo? Mnogo je kola, uske ulice. Tu smo, gde smo? Naselili smo se suviše za ove male ulice. Plus nova izgradnja novih zgrada, blokova, svuda je problem za parkiranje. I u starim naseljima i svuda. Znači nema dovoljno parking mesta po vama? Nema, nema. Na periferiji gde se ne plaća, parkiraju ljudi, oni koji nisu stanari zgrada, da se ne bi plaćalo. Svašta se dešava. Dobro je, mislim, dobro je što smo još smireni jedni prema drugima. Dokle ćemo, vidjet ćemo. Idem, tražim drugo parking mesto, ovde nema. Hvala vam puno. Šta reći kad pogledate ovako? Neko mora da je nadležan za ovo. Ovo je sramota, koji je ovo uvek? Pogledajte samo kakav nam je parking. Nemaju ljudi gde da se parkiraju. I sutra kad napravimo neku kaznu, nesavestan vozač. Šta plaćamo mi u ovoj državi? Plaćamo sve, a šta dobijamo uz uzvrat? Ništa. Kad treba se registrirati da se osigura auto, onda ti je to neka ogromna cifra. A kakve uslove mi vozači dobijamo za to? Mislim, građani šta dobijaju? Šta reći? Nažalost, to je šta je. Šta može? Elektronska kontrola i naplata parkiranja trenutno se vrši u okviru dve naplatne zone, crvena i plava, a u planu je da se naplaćuje i zelena zona. Crvena zona se nalazi u najužem gradskom jezgru i čine je propisno obeležena 102 parking mesta, dok plavu zonu čini 1400 obeleženih parking mesta. Plava zona se prostire na javnoj površini trotoara i kolovoza, na tri grupna parkirališta van trotoarskih i kolovoznih površina, kao i na tri blokovska parkirališta u okviru stambenih blokova. U crvenoj zoni trajanje parkiranja je ograničeno na 2 sata, a u plavoj zoni nema vremenskog ograničenja parkinga. Naplata parkiranja se vrši u okviru obe naplatne zone od ponedjeljka do petka u vremenu od 7 do 20 časova i subotom od 7 do 14 časova. Parkiranje se može platiti kiosk parking kartom i putem mobilnog telefona SMS porukom.